Komunalna preduzeća i ceo komunalni sistem u gradu je na ledu, a gradska vlast zatvara oči pred problemima u Nišu, kažu u Niškoj socijaldemokratskoj stranci. I zaista očekujemo da u narednom periodu od predstavnika vlasti dobijemo konkretna rešenja za prevazilaženje problema u gradu, u komunalnim sistemima, posebno imajući u vidu da sve te kamate na enormno visoke kredite koji se ne uzimaju za investicije nego za tekuću likvidnost plaćaju svi građani Niša. Svakako smatramo da treba preispitati rad direktora, ali nažalost u proteklom periodu predstavnici vlasti nisu mnogo marili ne samo za to šta misle građani, nego šta misle i predstavnici građana u Skupštini grada Niša, tako da konkretan primer je to što oni koji su u sukobu interesa nisu smenjeni. U SDS-u u Nišu kažu da zbog lošeg stanja u javnom sektoru u gradu najviše trpe građani i dok je većina javnih preduzeća zadužena, cene komunalija koje plaćaju korisnici su enormne, tvrde u Niškom SDS-u.